Sale, da ti odam jednu tajnu. Hajde, ja ću sad da ih drukam. I Dule i Vraneš kažu da ćemo da dobijemo. Da su spremni. Nije tajna, ali evo da znaš kako je raspoloženje vojska, ti spremna. Radu, jeste, da. Lepo. Ja samo od njih stalno tražim sve. To super i optimizam i trening i sve. Ali to mora se pokaže na utakmici. To mora se pokaže na utakmici. Ja isto verujem da smo u dobroj formi i da možemo dobro da igramo u Kraljevu. Sad sam dolazio Kevom i razmišljao sam, to sam rekao i njima, vama više nije bitno kako se zove taj protivnik. Vama je bitno da. Što je on protivnik, bitno je da mi idemo da odigramo da dobijemo. A ja sam to rekao kad sam došao, da nema, ne gledamo protiv koga igram. Tako, zreb. Samo treba da izađemo na teren, damo svoj maksimum. Opet što kaže, zašto će taj maksimum biti dovoljan, to ćemo vidjeti, ali po tome kako treniraju, kako je raspoloženje, ja se nadam dobrom rezultatu u Sloga, neugodan protivnik, pogotovo kući. Oni su isto promenili trenera, malo digni formu, kući igraju odlično, tako da težak posao nas čeka. Oni su isto, što kaže, u ekipama koje se bore za opstanak i njima je svaka pobjeda bitna. I nema šta, ja bih samo volio da se to odlučuje na terenu i da, što kaže, bolji pobedi. Tako, dužni su nam plus. Pa nema šta dužni, nisu oni nama dužni, oni su ljudi došli ovde, odigrali dobru utakmicu, šutirali preko 50% za 3 poena. Nema tu dužni, ne dužni. Naše je da izađemo i stvarno da damo maksimum svi. Ono, dobar dan, mi smo kakapirali. Tako je. Ja sam pitao, to smo već apsolirali. Ove tvoje, i vidim da dobro nose ovu atmosferu, da zajedno su druže se razgovaraju, ali da dobro nose tu težinu, taj džak cementa na leđima, da se mora. Pa ne, ja rekao džak cementa, ono što stalno potenciramo, bukvalno od utakmice do utakmice. Mi ove nedelje samo razmišljamo Slogi, mi ne znamo, ja se ne sjećam šta je bilo prošle nedelje. Verovatno ni oni. Sane je još uvek tu. Sa strane, tu je, ima malih problema, opet mi oteklo to koleno, pa vidjet ćemo. Venki isto trenira u nekom slabijem ritmu, ima neku dijareju, stomačne probleme. Pa vidjet ćemo, nadam se da će do subote svi biti spremni. Hvala Bogu, ima nas, evo, i sad nas je tu 14. treninga. Dobro. Ono što sam teo te pitam, evo, odustat ću od toga da ipak to ostane tvoje. Svaka utakmica Napolju ima neku svoju priču i neki svoj, možda novi adut, novi detalj. Šta bi to bilo bitno protiv Sloge? Pristup utakmici, što se tiče košarkaških nekih elemenata, to smo i u Kraljevu imali problem, u Kragujevcu, to nas je koštalo pobede, skok. Skok je jako, pogotovo defanzivni skok je nama jako bitna stvar, počeli smo dobro da izgledamo defanzivno, da dobro branimo, ali imamo problem sa defanzivnim skokom. Ako budemo iskontrolisali defanzivni skok, imamo ozbiljne šanse za pobedu. Ništa više neću da te pitam. Čekam, to je to. Čekam tajni kraj, nema. Da, čekam kraj utakmice da se čujemo i nadam se da se ispričamo zadovoljno. Ne kao prošli put. Ajde, srećno. Tako, dobro.